Ovo je naš šef kuhinje, Neša. Neša, kako mogu tebi ovdje da pomognem kao drugi zadatak? Znači, treba jedna srpska salata brzinska, stiže nam meso. Meso se peče, znači? Da, jedna brzinska srpska salata. Kažu da, aha, ta dva oka zelena. Idemo, ajde sa mnom Marija. Prati me, znači ćemo se ti. E sad nešto, ja nisam neki dekorater možda, ali mislim da će biti ukusno. Malo sol, malo ulje. Tako je, vidim da nam je sve ovdje sveže. Tako da se nadam, će ovo biti malo ulje. Op. Final touch. Final touch. Evo ga. Slušamo. Op. Kažem, nije dekorisano možda nešto. Pokušat ćemo bar ovako. Salata sve. Odlično. Sve lako Elena. Dobar dan, jedno malo iznenađenje. Od nas iz kuhinje, uz lepu domaću rakicu ide lepo domaća srpska salata. A neko meso, ja nisam vegetarijanac. A sad će da stigne i meso. Meso je... I neki pribor na najlažemo u pripremi. A kako se zove ova salata? Ala Saša Kapur. To je ala srpska salata. Dobro. Nadam se da ćete uživati. Sad ću kažem kolegi, pošto sam ja već sad radim u kuhinji. Stvarno, unapređenje. Da, sad ću da... Tako je, sad ću kažem. Kolega, molim vas, secaj tanjire ovdje za gospođu. Gospođicu. U novom bontonu, bez obzira da ludata, da li nije gospođe. Dobro. I za gospodina, molim vas. Hvala lepo, ja se vraćam u svoje odaje. Kolega, prvo se do nas jesce, pa hrana. U kuhinji. Pa u kuhinji stvarno sam imao onako, ja sam bio pomoćni radnik. I naš šef Neša me stvarno dočekao onako kako dolikuje. I imao sam sve na raspolaganju, čak mi je onako pomogao da vidim gdje se šta nalazi. I rekao mi da sam ispunio njegova očekivanja onako za prvi put. I svi mi zavide na tome. Znao sam noćima 300 puta, zbog tebe biti ko puška ljuta. Znao sam treba će puno snage, puno bolje, kad si pored najbolje.